Dobrodošli u novo izdanje emisije Pogačaj so, gde vas vodim u svet srpskog gostoljube. Ja sam Nikola i bit ću vaš domaćin na današnjem putešestiju. Za danas imamo spremno putovanje u Banatsku ravnicu, gde jedna stara dunja krije pravu turističku bajku. A putovanje završavamo u srcu Šumadije, gde možete iskusiti čari kvalitetne srpske kapljice. U ova moderna vremena, puna žurbe i stresa, stanovnici urbanih sredina sve češće traže neke oaze mira koje će im bar na par sati pružiti preko potreban predah od gradske vreve. Stoga nije ni čudo da su na domak velikih gradova nicali upravo takvi turistički objekti koji sada u vreme svetske pandemije dobijaju dodatan vetar u leđa. Starije generacije urbanih stanovnika Srbije sa nostalgijom se sećaju odmora kod babe i dede na selu, slatkih crnih dudinja, dečije igre na prašnjavom sokaku i spavanja u gostinskoj sobi, koja je sva mirisala od dunja poređanih na kredencu. Možda su baš takve uspomene nagnale neke zenjaninske preduzetnike da na velikom parčetu Banatske ledine naprave salaš koji je za svega par godina postao omiljena vikend destinacija brojnih zrenjaninskih i prevashodno beogradskih porodica. Konkretno ovaj salaš je kupljen 2015. godine, bila je samo jedna ekonomska jedinica, odnosno koju smo mi nadgradili i napravili restoran od nekih 150 kvadrata. Salaš kod stare Dunje biraju za svoju vikend oazu uglavnom porodični ljudi sa malom decom, jer ovde mogu ceo dan da budu u prirodi bez potrebe za preterenim nadzorom, pošto ih ovde čeka bezbedno okruženje, ali sa mnoštvom sadržaja zanimljivim klincima. Nama su 90% Beograđani i mi smo onako zadovoljni s tim. Volimo što ti ljudi dođu. Njima je zanimljivo zato što smo mi u prirodi, izvan grada smo. Imamo 40 ari ograđenog igrališta za decu, imamo nešto životinje domaćih, poni, konjića, magare, jariće, koze i tako, guske, patke koje oni ne mogu baš na svakim mestima da vide i plus veliko je igralište gde nema nikakvog betona, samo trava, znači apsolutno jedna oaza mira izvan grada i to je ono što naši Beograđani vole. Mi to pokrenemo sa našom decom, naših radnika i saradnika i onda se mi tu sankamo i onda pola Beograda se sjati. Vole ljudi da dožive prirodu na pravi način. Nekad nam to i malo konjić, zakačimo stare sanke pa vučemo decu. I to nije jedini adut salaša kod stare Dunje. Drugi, ne manje važan mamac za goste, jeste i izvrsna kuhinja u kojoj dominiraju banatske džakonije. Počinje se sa pravom domaćom supom bez koje je nezamisliv nedeljni ručak u domu bilo koje sose, a završava se uz nasuvo s makom ili za one koji nisu upoznati sa kuhinjom ovog dela Srbije, recimo da su to široki, ručno rađeni rezanci sa puno maka i šećera. Ukratko, prava energetska bomba, sama po sebi dovoljna za obrok gostiju koji ne vole da se prejedaju. Pa vidite, prvog dana dogovor menadžmenta je da radimo isključivo tradicionalnu banatsku kuhinju i da radimo samo ta jela koja su tradicionalna. Znači, ono, ako hoćete dobar ćevap da jedete, možete ga jesti u Beogradu, možete ga jesti bilo gde, ali dobru domaću supu sa knedlama, supu od morke, supu od fazana, ne možete jesti na više tako nekih lokacija. Tako da, u principu, to je bila tema i to je fokus da radimo na tradiciji. Nama gosti iz Beograda dođu i kažu, znaš, pljeskavicu, to bi ja mogu svugde jedan. Daj mi nešto što ja nemam u Beogradu da jedem i da sa nekim razlogom dođem kod tebe. To smo onda mi napravili tu supu od morke, napravili smo sačeve, tradicionalnu neku kuhinju, kobasice recimo, te petrovačke klobase, ne znam, sremački kulen, pa onda imamo petrovački kulen, pa znate, to su neke stvari koje ono, se trudimo da ne izlazimo iz okvira naše tradicije i da to bude razlog više da ljudi dođu sa strane. Za neki od stalnih gosti ovog salaša glavni razlog za dolazak nisu ni hrana, ni fantastičan vidik na Banatsku ravnicu koji se odavde pruža, već atmosfera, prava salašarska, karirani stolnjaci, gosti koji dolaze porodično i naravno dobra tamburaška banda koja nekim danima svira još od podneva. Preko zime je to subota, nedelja, a preko leta je od srede do nedelje. Znači u vreme ručka, pa ono, ako se neko, što bi rekli mi, Banaćani zapije ili opije, onda mi produžimo i do kasno u noć. Ne smetamo ovde niko, mi smo izvan grada i to je neka naša prednost. Tamburaši su nešto što ovaj, salašu daju onu pravu notu, te pesme i
ono, običaj i mnogo ljudi kada dođe kaže da, ono, da ih baš gane u srce, da ih vrati malo unazad i to je nama i bila tema u principu i preporuka Evropske unije da, da Srbija treba da radi na gastronomiji, na, na starim stvarima, pošto Srbija poznata u svetu sa, sa dobrom hranom i sa jeftinom hranom. Tako da, ono, mi smo, eto, imamo sreće da smo broj 1 na TripAdvisoru i on nam mnogo gostiju šalje stranaca koji dođu u okolinu Zrenjanina. Mi smo tu u ovom delu Zrenjanina, ili mislim u ovoj okolini smo broj 1 na TripAdvisoru i ove godine smo Best Traveler's Choice dobili ovaj, onu markicu, tako da u principu to je ono što, što nam još dovodi stranaca i što dovodi jednostavno ljude koji su željni prirode i... U Banatu Šaljevo kažu da je kod njih najveći vidikovac Bundeva. Kad staneš na nju, vidiš sve od Kikinde pa do Subotice ili ako se okreneš na drugu stranu, Zrenjanin je kao na dlanu, a u daljini se nazire i Beograd. U Zbilji nije baš tako, ali na Salašku kod Stare Dunje ne morate da se penjete na tikvu da bi imali dobar pogled. Nama je glavna sezona, znači negde tu od aprila pa do, do, do oktobra, leto. Znači, kada, kada je toplije, onda ozeleni sve, drugačije sve. Vi sada ne možete da osjetite ni deo atmosfera. Ovo je ovde Banatski šor koji mi zovemo. To je sam Bagrem. To je jako lepo za videti za prizor kada dođete taj prvi utisak, ono, da, da ste baš na pravom salašu. Znači, sve, sve je ušuškano. Kada odete tamo iza, ljudi dok ne vide onaj zadnji deo, oni misle da je ovo nešto malo, a kad odu tamo, onda vide tu baštu koja je sa pogledom, ima pogled čak do Fruške gore, znači Titelski breg, Carska bara nam je tu na obodu, znači imate baštu koja je onako izdignuta i mi smo pored Titelskog brega, brega jedino brdo u Banatu, tako nas i ono i nazivaju i eto, to je neka naša, naša, ovaj, naš adut, što bi rekli. Salaško Stara Dunja svoj naziv ipak nije dobio iz nekih romantičnih, nostalgičnih razloga, iako bi mi tako voleli da mislimo. Razlog je sasvim prozaičan. Naime, ovde već decenijima postoji i zasad Dunja, čije plodove sadašnji vlasnici koriste za proizvodnju nekih zaboravljenih banatskih delikatesa. Upravo Salaš ima stari voćnjak od 55 godina, stare one, što bi rekli, dunje iz koštice, znači ne sađene, ne ovako, nego, nego dunja prava i stara. Mi pokušavamo da ga održimo, jako je teško, pošto pokušavamo bez nekih hemija, ali znate kako, Ervinija, Monilija su čudo i mi smo blizu Begeja, tu blizu je Carska bara i onda je jako teško da, da ovaj, ovaj, jako je teško da održimo, ali se trudimo. Imamo kitnike s koji pravimo od naših dunja. E sad, rakiju još uvijek nismo destileriju registrovali, ali u planu nam je to da napravimo i destileriju koja će praviti baš našu dunju. Iako smo ovu reportažu snimali početkom februara, ni ružno zimsko vreme nije odvraćalo goste od dolaska na Salaš. Istini za volju, dan koji smo mi izabrali bio je sunčan i topao, te je to bio razlog više da mnogi Beograđani sednu u kola i voze se 60 km do svog omiljenog vikend utočišta. Bili smo svedoci da su mnogi putnici namernici koji nisu na vreme rezervisali sto, samo došli do vrata i odlazili dalje, jer u restoranu nije bilo ni jedne slobodne stolice. Stoga u upravi Salaša ozbiljno razmišljaju o proširenju kapaciteta, ali i nekim drugim sadržajima. Trenutno nam je apartman u izradi, taj koji je bio u starom objektu, pa smo malo prerađivali i hoćemo da napravimo jedan ono apartman baš po, po nekim banatskim, što bi rekli, i krevetima i običajima da to bude sve tako autentično. Ali ga još nemamo, ali to je ono što, na čemu radimo. Ove godine smo dali sebi za cilj da završimo taj apartman. Imamo jedan vinski podrum koji planiramo da budemo prvi salaš u Srbiji sa koji će imati svoj vinski podrum gde će biti ono samo vina odavde iz okoline, autohtone sorte, domaće sorte, znači lokalne sorte. Tema je to da se obraćamo narodu sa lokalnom pričom i to je ono što mi, na čega se mi fokusiramo. U Banatu je godina totalno propala ukoliko tokom jeseni i zime po koje svinčene strada za dobrobit ukućana, a još od vremena stare socijalističke Jugoslavije ostaje običaj da se svinjokolj organizuje za 29. novembar. Budući da mi je misija čuvanje tradicije, i Salaš kod Stare Dunje uključio se u ovu svetkovinu u čast holesterola.
Ove godine smo prvi put organizovali za 29. novembar tradicionalno. Bio je svinjokolj, imali smo jako mnogo gostiju, jako mnogo smo ljudi morali da vratimo jer iz razloga zato što je to prva organizacija bila, nismo baš bili mnogo vični u tome, ali smo ono imali nekih desetak svinja gde smo pravili čvarke, kobasice, zvali smo poznate iz recimo Horvata, Karlo Horvata koji je pobedio na sajmu u Novom Sadu sa svojom kobasicom, sa svojim kulenom. On je bio naš gost, odnosno domaćin, on je pravio čvarke svoje, znači imali smo neke ljude koji su radili sa mangulicom. Znači to je ono bio neki pilot program da vidimo šta u stvari, kako to treba da izgleda. Za sljedeću godinu smo isplanirali da pozovemo firme na neki team building, naše poslovne prijatelje da pozovemo da učestvuju zajedno sa nama i da se radujemo tim nekim starim vrednostima koje mi negujemo. I na kraju treba reći i to da gosti koji dođu ovde ne ostaju samo na salašu kod Stare Dunje. Svega nekoliko kilometara odatle prema Zrenjaninu nalaze se Ečanska jezera, najveće uzgajalište šarana u Evropi, a drugo po veličini u svetu, gde može da se kupi i proba fantastičan dimljani šaran. Tu je i selo Belo Blato sa svojim etno kućom i salašima, ali i čuvena Carska bara, rezervat prirode koji tokom lepih dana organizuje turističke vožnje brodićima. Više nego dovoljno za fantastičan vikend u prirodi. Poslednjih godina navike srpskih potrošača rakije počele su da se menjaju. Piti malo, ali kvalitetno postalo je trend. A gde možete popiti kvalitetnu kapljicu ako se nađete u okolini Kragujevca ili Topole, nedavno smo otkrili. Naime, u selu Čumić, porodica Mijailović je dala zavet svojim precima da će i dalje raditi ono što im je u krvi, proizvoditi kvalitetno voće i od njega praviti dobru rakiju. Ako pogledate kartu Srbije, primetit ćete da u samom srcu leži Šumadija. A ako idete i dalje, onda u samom srcu Šumadije leži mesto Čumić. Selo koje zaista predstavlja srž Šumadije, selo koje se diči tradicijom, bogatom istorijom, ali pre svega pravim gostoljubljem. Istinski domaćini koji vole svoju Šumadiju, vole da pričaju o njoj, ali vole i da njihovi gosti što bolje upoznaju njenu istoriju. A priče o Šumadiji čini se počinju i završavaju se uvek istim, kvalitetnom kapljicom. A kako i ne bi bila kvalitetna rakija iz ovog kraja, kad sirovinska baza, šljive, dunje, višnje, trešnje, od mikroklimata u kom se uzgajaju, dobijaju ono najbolje. Porodica Mijailović diči se svojom tradicijom u proizvodnji voća i rakija, koja je sada duga skoro 200 godina. Ovaj ovde lokacija gde se vi nalazite je specifična mikrolokalita gde recimo voće 7 dana kasnije sazreva od komšija mojih na nekih 500 metara ispod mene. Klima sa rudnika koja je sveža planinska klima, ona produžava vegetaciju najmanje 7 dana. Samim tim što produžava, ona daje kvalitet, poseban kvalitet voću koji se gaju ovdje. Da bi voće bilo ukusno, potrebno je da ima šećer i kiselina. E, kod nas ovde sve ima kiseline, u stvari su te koje daju taj ukusnost, odnosno daju taj i rakijama, daju posebno aromu. Zavet je u stvari obećanje. Zašto je kod nas obećanje? Naša tradicija proizvodnje rakije od 831. godine, gde sam ja u arhivima Srbije pronašao popis spahijskih prihoda, gde je moj predak Mijailo Mijailović plaćao porez na kazna, vino i kljuk. I na neki način to je i naš početak tradicije počinje od te godine. I zašto je zavet? Zavet je baš zbog toga, to je neko obećanje našim precima da će mi da nastavimo da proizvodimo rakiju i da proizvodimo kvalitetnu rakiju. Kako kaže naš domaćin, u ovom zaseoku uvek je hladno. Takođe uvek ima više snega nego u mestima udaljenim na par kilometara. Jednostavno taj podrudnički mikroklimat ovde čak ne dozvoljava ni pozne mrazeve, ali omogućava bogatstvo ukusa i voće izuzetnog kvaliteta. Recept za dobru rakiju je dobro voće. Ti
disciplina, higijena u radu, poštovati sve enološke i tehnološke procedure i to je recept. I dugo čekati. Ako hoćete dobru rakiju, staviti u hrastovu burad i dugo čekati. Kod rakije ništa na brzinu se ne radi. Tako da to je neki recept naš da počnemo od početka. Voće koje je najlepše za jelo se stavlja u rakiju. Prati se sva tehnologija proizvodnje, to je otkoštičavanje, na vreme destilisati, dvostruka destilacija, starenje u hrastovim buradima minimalno 3 godine, minimalno. I onda jedna lepa degustacija i uparivanje rakije hrane. Naša trenutna proizvodnja je oko 15.000 litra godišnje. Mi imamo veće kapacitete, ali trenutno radimo toliko. Znači, naši kapaciteti su smeštani oko 400.000 litera sa delom za fermentaciju, za odležavanje i stavljanje. Voće imamo 20 hektara. Ovde sve oko nas, tu je i proizvodnja, prerada, tako da je tu i voćni zasadi, sušara, hladnjača, podrum, sve je malte ne na dohvat ruke. Imamo kako prvo sazreva trešnja, višnja, šljiva i jabuka. Šljiva se proizvodi šljivovica od jabuka, uglavnom ide za preradu i to za preradu jabukovoće tipa Calvados. Od višnje proizvodimo medovaču, rakija od višnje sa zadatom meda, a trešnja je išta za kao konzumna. Od prošle godine će najvjerojatnije ići u rakiju. Tako da ćemo, pored švajcaraca, i mi u Šumadi imati rakiju od trešnje. Paleta proizvoda je puna, tu su tako reći aromatičnije, lakše rakije. Naravno ima i onih rakija za ljubitelje punog, intenzivnog, jakog ukusa, ali ponos ove destilerije predstavlja rakija koja 15 godina odležava u hrastovim buradima. Kako smo čuli od našeg domaćina, kultura pijenja rakije se polako menja. Sve veći broj ljudi želi da popije manje, količinski, ali kvalitetnije. I to je ohrabrujuća činjenica za destilerije poput ove, koji su se opredelili za koncept pravljanja premium rakija. Ipak destilerija Zavet je jedinstvena po tome što oni organizuju svojevrsnu školu degustiranja rakije. A po našem mišljenju, a sve bazirano na iskustvu sa Mijailovićima, na njihove kurseve savjetujemo da se ne dolazi samo jednom. Hajde da počnemo od čaše. Ja bih pre svega od toga počela. Znači, jako je bitna čaša. Postoji razne vrste čaša, ali jedna od boljih je ova. Ima naziv lala ili grapa čaša. Znači, specifičnog je oblika i rakija se otprilike sipa do 1/3. Pre svega to, nakon toga što je jako bitno je kako se rakija proba. U destileriji Zavet rakija dobrodošlice je travarica. To je rakija od šljive dobijena maceracijom sa 16 vrsta trava. Krećemo sa njom, to je gorko piće, aperitivno piće i to je piće bez hrane. Nakon toga imamo krušku, kajsiju, dunju, rakiju koja je starila 5 godina, rakiju koja je starila 10 godina i na kraju imamo medovaču, to je jako alkoholno piće, odnosno rakije od višnje sa dodatkom meda. Bezbojne rakije, odnosno rakije koje nisu starile, uglavnom idu uz neki sir, a nakon toga prelazimo na rakije koje su starile, odnosno rakije od šljive i uz njih ide neka pančeta, pršut, odnosno neka malo jača hrana. Vaš ponos je rakija od 15 godina, tako? Rakija od 15 godina ide sve, kako se zvati. Tako je. Pa rakija od 15 godina trebalo bi uz obrok. Znači, sa njom završavamo čitavu ovu priču. Kako ljudi koji dođu ovde mogu da provere da li smo mi na dobar način uklopili, evo, na primjer, sada rakiju od kajsije sa baš ovom hranom. Pre svega uzmem se gutalj rakije, provalja, pustim i progutam.
izdahne se kroz nos, ne otvaraju se usta. I kada izdahnete kroz nos, brojite sekunde koliko osjećate na nepcima aromu. Nakon toga se proba hrana i isto to radi. Ako je broj sekundi podjednak, znači da smo mi napravili dobru kombinaciju. Ne sumnjamo da će rakija iz destilerije Zavet uskoro osvojiti celokupno domaće tržište, a s obzirom na činjenicu da je autor ovih redova veliki ljubitelj ovog žestokog pića, aromatičnije i ukusnije rakije do sada nisam imao priliku da probam. Ceo koncept koji mi je Ilovići pružaju, prijatan razgovor, porodičnu atmosferu, sklapanje ukusa rakije i hrane, sve to u domaćinskoj atmosferi njihove degustacione sale, prosto vas teraju da zaboravite na vreme i samo se prepustite uživanju. Cilj je ta rakijska kultura i edukacija. Znači, pre svega bitno je da se uzme taj par butljeja da bismo osetili sve aromatske komplekse. Znači, pre svega da bismo osetili aromu. Nije cilj napijanje, opijanje, cilj je da se osete ti aromatski kompleksi i pre svega da se uživa u svemu tome. S obzirom da uz degustaciju ide i sama priča i o čašama, i o temperaturi, i o procesu proizvodnje, ne znam, sorte voća, jako je zanimljivo, tako da nije cilj opijanje. To traje, znači otprilike oko 3 sata traje čitava priča, mada ljudi nakon cele priče zaista vole da se zadrže još, uvek su dobrodošli, kod nas je ovde uvek jako zanimljivo i veselo uvek posle degustacije. Ono što daje poseban šmek celoj ovoj priči je i činjenica da su se i mlađi naraštaj porodice Mijailović pronašli u ovom poslu. Ovo je porodična proizvodnja gde su svi uključeni. Supruga i ja smo krenuli i još uvijek radimo i vučemo taj na neki način, ja kažem, najteži deo i najveći deo posla. Ćerka je završna godina, se završila, ostala još malo kad je u pitanju prehrambena tehnologija. Sin je treća godina ekonomije. Tako da na neki način smo u jednom timu gde je tehnolog, gde je marketinjski stručnjak i neko ko se bavi prodajom, a žena i ja smo baza tu. Iz ljubavi sam upisala fakultet, znači hemija je nešto što mene jako zanima i u čitavom procesu proizvodnje rakije sva ta jedinjenja koje nastaju onda tokom starenja, to je meni bilo jako zanimljivo učiti sve to. I trenutno mi je ovo jako zanimljivo i da ideje da ostanem ovde, da nastavim sve ovo, naravno neke nove stvari da se odrade, inovacije su uvek dobrodošle. Obećanje dato prethodnim generacijama porodice Mijailović bit će i dalje održano, sigurni smo u to. A svako ko želi da popije kvalitetnu rakiju, da uživa u predelima Šumadije koji čine da zaboravite na probleme, i na kraju da upozna istoriju ovog dela Srbije, pravac Čumić i destilerija Zavet. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Pogača i Sop. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.